Lazar Čolić Zola večeras je pričao sa Miljanom Kulić i Zoricom Marković i tom prilikom ga je Kulićeva iznervirala jer je rekla da se igrao sa njom i Anitom Stanojević. Zola je isprovociran se zaklao da se nije igrao, ali da sada kreće da se igra, pa pripretio Miljani i najavio haos. Je li rekao da će da diskvalifikuje Anitu? Rekla je Miljana. Daj Miksi, molim te, dodala je Zorica. Pokušava da me iznervira, rekao je Zola. Njoj je krivo što je ispala juče kurvica za stolom, dobacila je Zorica. Marko mi je rekao da će da bude sa Anitom posle zadatka, kazala je Miljana. Nisam se igrao do sada ni sa kim, sada krećem da se igram. Poginuo da, Bog da, ako sam se igrao, rekao je Zola.